Poštovani gledaoci, dragi prijatelji, braćo i sestre, dobar dan u još jednom izdanju Komparativan. Bilo je prošle nedelje to moje vatreno krštenje. Dobila sam ovo kormilo u moje ruke, malo sam pričala sa direktorom i ono što smo malo zaključili zajedno, a koja je neka moja ideja, je da u buduće vi budete neki ko-kreatori ove emisije, tako da će ova emisija pretrpeti neke male u odnosu na sadržaje izmene. Ja sam htela da čujem vaše reakcije i vaš feedback, on mi je izuzetno važan. Ne mislim da ne možemo da idemo, ne samo kad je u pitanju ova emisija, uopšte bilo kakva evolucija ili neki iskorak napred da budemo bolji, ako samo jedni drugima govorimo ti meni Vojvodo, ja tebi Serdare. Tako da u ovoj emisiji mnogo sam se nasmejala i bilo mi je mnogo simpatično. Neko mi je rekao da sam u prošloj emisiji čak 18 puta rekla moja malenkost. Ovaj put ću pokušati da tu sintagmu skroz izbegnem i da je ne koristim kad govorim o sebi. Druga stvar, neki od mojih prijatelja iz srednje škole i tako progovorili su da će emisiju da gledaju zajedno sa svojom decom. To me inspiriralo da u emisiji umesto prevoda vesti koje već čujete na drugim televizijama i kojih smo svi pomalo i umorni, ubacim i neki dečiji kutak. Tako da iskoristit ću recept dragog prijatelja Dijana Ristića, koji je bio gost u prošloj emisiji, da u stvari slušam vas, da ne vi samo slušate mene, ja u krajnjoj liniji sam tu zbog vas, niste vi tu zbog mene. I da, pošto ova emisija nisu to neki božji zakoni uklesani na nekom kamenu na gori Sinejskoj, znači emisija će u svom hodu i evoluciji pretrpeti promene i izmene u skladu sa vašim potrebama i željama i vašim feedbackom. Jedna žena je rekla, kaže, sve je mnogo lepo bilo u prošloj emisiji, međutim Lavinija se nije predstavila. Evo da vam se predstavim, ja sam Lavinija Šuvaka. Mogu sebi da kažem da sam to kad su me pitali ko si ti, odakle si, imaš malo specifično ime, specifično prezime, pa koje je tvoje poreklo i tako, znala sam za sebe da kažem da sam ja jedna jugoslovenska mućkalica. Znači ja sam čovek koji je ostao bez svoje zemlje. Moja majka je iz Skoplja, 4 kolena iz jedne stare skopske mahale, iz Topane. Baka mi je iz selo Sušice, mamina mama, moja baka Danica. Tata mi je rođen Beograđanin. Moja baba je iz okoline Travnika, rodni kraj Ive Andrića, znači iz Bosne, a deda mi je Srbin iz Hrvatske. Otprilike malo netipično, rekla bih, srpsko prezime. Nisam stigla u prošlom izdanju Komparativa da otvorim taj rečnik, tamo sam i prvi put pročitala šta Šuvak znači, to znači čovjek koji piše levom rukom. Po profesiji sam profesor literature i maternjeg jezika, iako nikada, nažalost, nisam radila sa decom, to je bio moj veliki san, možda će mi se nekad i ostvariti, ne znam. Radila sam preko 10 godina, 10-15 godina, sad si ne sjećam tačno koliko, ali to je nekako najznačajniji deo moje životne ili profesionalne priče kao prevodilac i glavni i odgovorni urednik u Mladinskoj knjizi Skoplje. To je bila ćerka podružnica Mladinske knjige založba iz Slovenije, jedna velika izdavačka kuća sa preko 6 decenije tradicije u izdavaštvu i oni koji su malo odrasli i zreliji, rekla bih, čitaoci, dobro pamte izdanja Mladinske knjige iz Ljubljane, pisanih i objavljivanih na srpskom-hrvatskom jeziku. Radila sam sve i svašta, kao što su i mnogi od nas, znači malo je nas koji smo imali tu sreću da radimo ono što volimo u ova vremena, kako da ih nareknem, a da ne budem pesimista. Tranzicija je bila u svim zemljama bivše Jugoslavije, kod nas je malo duže potrajala, trbuhom za kruhom, nema srama, pa je bilo svakakvih poslova. Jedno vreme sam živjela u Australiji, pokušala da tamo ostanem, zatvorila sam tu priču, evo me sad sam opet na Balkanu, znači to sam ja. Ima tu svega i svačega, prevodila sam iz neke druge izdavačke kuće, imala sam i neko iskustvo na televiziji, iako ja po svojoj vokaciji nisam profesionalni voditelj, pa
Nećete mi zameriti što se malo manje bavim vlastitom formom, svojim izgledom. Više bih voljela da me slušate, malo manje da me gledate. Ne mislim da je to nešto mnogo posebno, iako je televizija jedan moćni medijum i mi svojom spoljašnošću, naravno, hteli mi to ili ne, odašiljemo neke poruke. Eto, to bi bio ovaj uvod, ko sam ja, kako ćemo dalje voditi i kreirati. Zahvalna sam bezmerno direktoru ove televizije koji mi je dao puno poverenje i odvezane ruke da kreiram zajedno sa vama naš i vaš komparativ. Dobar dan još jednom. Trebalo bi nekako da uđemo u ovu emisiju i u ovu priču, da napravimo kolaž za današnje izdanje komparativa. Pa je prva nekako rubrika bila, ja sam htjela da imenujem kao aktuelno. Aktuelno jeste ono što čujemo danju noću, o čemu svi govore, ne samo u Makedoniji, ne samo u Srbiji, ne samo, već je tu svuda po svetu. Znači, COVID, pandemija, korona, brojke, novozaraženih, starazaraženih, koliko su preminuli i tako dalje. Međutim, mnogo malo ili nimalo se bavimo nekim drugim temama koje su direktno ili indirektno vezane za ovu novonastalu situaciju. Ja sam ovaj put htjela da progovorim reč dve o onim, kako da kažem, efektima ili koje su posljedice ovo novonastale situacije. Da li i koliko se govori o depresiji, o usamljenosti, o tuzi, o tome da su se ljudi uplašili, povukli kući, zatvorili. Kakav efekat ima sve ove mere bezbednosti, rekla bih, oprostite na ove opet ironične navodnike. Da li tu ima zdrave logike, da se malo više bavimo nekim drugim stvarima. U stvari, pročitala sam sad pre nekoliko dana i čula jednu vest koja me duboko potresla, da jedan mladi dečak iz Skoplja sa vrhunskim rezultatima, student u Americi sa stipendijom, ja i ne znam njegovu porodicu, ne znam ko je taj dečak, međutim, pogodilo mi je kao da je neko iz moje porodice preminuo i izvršio samoubistvo. Da li govorimo u razgovoru sa mojom prijateljicom u Melbourneu, moja draga iz Južnoafričke republike Jo, kaže 6 nedelja u Melbourneu traje policijski čas. Malo ćemo i o tome progovoriti zašto Melbourne ili zašto ja mislim da je neki Melbourne globalni tester nečega što se malo više i iza ove korone sprema na ovoj globalnoj sceni. Kaže, sve vreme nas bombardiraju, Melbourne je postao Gotham City, sve vreme nas bombardiraju podacima koliki je broj zaraženih, preminulih, niko ne pominje broj samoubistva kod mlade populacije, niko ne pominje broj koliko su ljudi zatražili neku medicinsku pomoć ili piju antidepresive, da li se neko bavi tom statistikom, tim brojkama, koji su efekti. Ono što ja hoću da kažem i znači šta želim da možda ukažem ili da čarnem, da možda bude inicijacija za neke druge debate na nekim drugim televizijama, za neke istraživanja, da se neko malo ozbiljnije pozabavi, je mi smo ljudi, pobogu, socijalna bića. Nas Bog nije dizajnirao, mi nismo vukovi, u našoj prirodi je da se družimo, da se grlimo, da se dodirujemo, deca imaju potrebu za fizičkim kontaktom, odrasli ljudi imaju, stari ljudi u domu, životinje imaju. To je nešto što mi u našoj DNK nosimo hiljadama godina. To je potreba koja je u našoj najdubljoj nutrini. To je ono što mi jesmo kao ljudi, dizajnirani i skreirani od Boga ovakvi kakvi jesmo. Mi nismo stvoreni da sedimo ispred kompjutera ili ispred nekog ekrana, televizora, dan i noć. To nije naša priroda. Još od vremena kad smo živjeli po pešterama, ljudi su se lovili, jeli i tako dalje, onda bi se okupili oko vatre, pa su pričali, družili se, igrali i pevali. Koliko i kako sve ove mere bezbednosti utiču na nas, ja želim da, ne samo ja, nego i mnogi drugi ljudi da znam, ja sam govorila da ljudi će u budućnosti
daj Bože da grešim, više bi voljela da sam u krivu nego da to bude onako kako ja nekako smatram i osjećam intuitivno i gledam stvari i povezujem, da će ljudi umirati od usamljenosti, od tuge, od depresije. Mnogi neće znati kako da se nose u 4 zida. Opet ću da kažem, mi nismo dizajnirani da budemo pacovi. Naša priroda jeste socijalna, nama trebaju drugi ljudi, i znani i neznani, nama treba porodica. Spoljni svet nije svet potencijalne zaraze i opasnosti, već svet gde se mi razmenjujemo. Setite se samo, ne moram ja nešto da vam kažem, ne otkrivam vam toplu vodu, samo vas na nešto podsjećam. Kako ste se zadnji put osjećali na nekom koncertu, na nekom teniskom meču, na nekom fudbalskom meču, kad je neka vaša ekipa pobedila, pa se narod spontano, intuitivno, onako, bez neke plana i programa okupio na nekom trgu da tu pobedu proslavi, kad ste bili ponosni na neki uspeh svog sportistu Novaka. Nije bitno da li je to Novak Đoković ili je vaš fudbalski klub ili je to neki rakometni klub iz Makedonije. Govorim o tome ko je iole malo osetio koja je snaga i moć te energije. Čak i da ste u klubu nekom, na nekoj klubskoj svirki i oko vas su nepoznati ljudi, došli ste sa drugaricom ili sa partnerom koji je ikada to osetio, ponese vas energija ljubavna, dobra, nepoznatih ljudi. To je ono što se pamti, to je ono što ostaje. Možda se nećemo setiti datuma, možda se nećemo setiti godine, setit ćemo se emocije, kako smo se osjećali. To je ono što nama je potrebno, ja mislim više nego suva leba i voda, više nego vakcine za koronu. Otvaram temu o samoubistvu, nikada kao ove godine nije bilo više. Ne pitajte, a možda ću vam u nekoj od narednih emisiji progovoriti zašto je mene samoubistvo kao tema, kao neki ljudski svesan ili nesvesan izbor toliko opsedale više od skoro 3 decenije i zašto mislim da je ljudima mnogo lako da komentarišu, to je nešto što nikako ne smete da radite, pitaju zašto, to je infantilno, debilno pitanje, to se ne pita iz minimuma pristojnosti i poštovanja. Možemo da se za te ljude pomolimo, što su nekako nisu našli snagu da se nose sa svime što im je kao breme palo na leđa. Probamo, ako ne možemo da ih razumemo, bar da budemo empatični. Znači, aktuelno, depresija, antidepresivi, samoubistvo. Teme koje su iza zavese korone. Druga rubrika ili tema koju sam htjela da ubacim u ovu emisiju, umesto da vam prevodim izjave Zajeva, Maksa i ostalih likova koji smo svi pomalo umorni jer su počeli da nam izlazi iz frižidera, iz lonca, iz kreveta, iz dnevne sobe i tako dalje. Ja rekoh, ajde da ne prevodimo to što već ima, nego da govorimo o nekim stvarima malo drugačijim. Moja druga rubrika ili šta na koju sam ideju došla, vi ćete mi vašim komentarima reći da li smatrate da je to dobro i korisno za vas ili je potpuno stupidno i besmisleno, je rubrika moje knjige, moj svet, knjiga, vaš svet, ili da od uvek sam mislila da knjige na jedan čaroban način spajaju ljude, da su vanvremenski, vanprostorne. Nikada neću da zaboravim trenutak kad je knjiga, čini mi se da je to bio David Albahari, a sad ne mogu da se setim da li je bio Mamac ili je bila neka druga knjiga. To je bila prva knjiga koja je bila objavljena u Zagrebu nakon rata 90-ih godina. Ja sam od uvek smatrala da kultura treba da bude neki most koji spaja, da autori ne znaju za granice sasvim slučajno da ste rodili na nekoj geografskoj širini i dužini. To niste birali zemlju gde ćete da se rodite, niste birali roditelje, bar ne
ono što smo do sad znali, ili iako neki kažu da na nivou duše čak i te izbore pravimo da bi došli po neke iskustva ovde u ovoj dimenziji, ali htedog da kažem, ni krivi ni zaslužni što niste, ne znam, u nekoj Zambiji ili u Francuskoj, već smo se svi mi ovde rodili na Balkanu i mislim da imamo puno toga bliskog i sličnog, da smo dosta izmešani, da ideja je potpuno idiotska i strana, čini mi se, za ove ljude ovde da smo neki čisti Srbi ili čisti Makedonci. Po meni takvo nešto ne postoji, osim ako niste, ne znam, kao porodica živjeli na nekih 6000 metara, pa niko nikada kroz vaše selo prošao nije, ni putnik, ni namernik, ni vojska, pa otud možda je i sačuvan neki visoki stepen vaše čistoće. Ja lično smatram da što je nešto izmešanije, da je to kvalitetnije, bogatije, da je različitost nešto što je bogatstvo, a ne hendikep, ali to je neko moje iskustvo. Rekla sam vam da sam bila Jugosloven. Sticajem okolnosti na zadnjem popisu u Makedoniji nije postojala rubrika Jugosloven. Nikada to mi nije rekao niko, ni kući, ni šta da budem, ni kako da govorim, niti je to iko traži od mene, niti su me učili. Nekako sam sama u školi bila jedno dete koje fali kad su prebrojavali ko su Srbi, ko su Makedonci i tako dalje, pa jedan nedostaje, ko nedostaje, ja dignem ruku, a šta si ti, kažem, ja sam Jugosloven. Kako nije bilo rubrike na zadnjem popisu u Makedoniji da se pišem Jugosloven, neki su govorili da ta kategorija i taj narod ne postoji, možda su i u pravu, međutim to meni i bilo kome drugom ne oduzima pravo da sebe imenujem ili da se osjećam nekako kako se osjećam. Ja se sećam jednog mog veoma dragog, bliskog prijatelja koji se na tom popisu popisao kao frižider. Znači, šta ćete vi da pišete ili kako se vi osjećate, to je vaše intimno pravo koje vam sam Bog dao. Niko ne može da vam kaže ko ste vi, niti vi imate pravo da to ikome drugom kažete. Tako da na zadnjem popisu moj brat koji smo, znači od iste majke, istog oca, on je sebe stavio u grafu Makedonac. Kako nije bilo grafe Jugosloven, ja sam rekla šta još ima tu, ona kaže ima razno, kažem stavi me u grafi razno i tako ja uđoh u grafi razno, da bi sada nakon svih ovih, ne znam, posle maltene pola veka, neke levičarske, ne bih rekla ideologije, ali neke moje prirode, stalno sam mislila da je Hristos bio prvi levičar, nekako sam to tako osjećala, ja postadoh desničar i to na putu da postanem desničar, okorelim. I ako me sada neko pita ko sam ja sam Srpkinja, nisam više, znači, Jugoslaven. Ali, vratimo se na moju drugu rubriku. Ovde sam vam napravila neki izbor od nekoliko knjiga. Šta ćemo od toga čitati danas, ako ne pročitamo danas, pročitat ćemo sledeći nedelji i tako dalje. Nisam birala samo srpske autore i ne želim da biram samo tekstove na srpskom jeziku, to će da bude neki kolaž koji ja smatram da je, može da privuče vašu pažnju, vi ćete to da kažete da li to jeste tako. Prva knjiga koju mislim da jeste mnogo važna za ovaj savremeni trenutak, za ovu 2020. godinu, je knjiga od Huxleya, Vrli novi svet. Ja u mojoj biblioteci ovu mi je knjigu poklonila jedna divna, prekrasna Ivana iz Beograda koja je studirala na fakultetu ovde u Skoplju za zemljotresno inženjerstvo na IZIS-u zajedno sa mojim bratom. Ovde piše stigla u Melbourne februar 2015. Ali ja mislim, ja sam je skoro da se nisam mogla ni da se setim same naracije i priče, bile sam je zaboravila. Toplo vam je preporučujem iz više razloga. Ja sam rovareći i putujući, meandrirajući po tom internet lavirintu u martu kad je proglašena ta pandemija u ovom delu Evrope, krenula da istražujem. Ja se nikada nisam bavila istraživačkim novinarstvom, ali nešto me iz stomaka vuklo i teralo da
po internetu tražim i kopam, odgledala sam preko 5000 videa, to sad i nije bitno za ovu priču, međutim, otkrila sam nešto da je ovo realan roman. To nikada nisam znala, da sam umrla u februaru, ne bi znala. Znači, da bi malo bolje razumeli sadašnji kontekst i ono što se globalno dešava, ne ono što vama kažu i što vam repetiraju sa televizije ili kako kreiraju vaše mišljenje, nego da bi ovo jedna dobra gimnastika za vašu sivu moždanu masu, toplo vam preporučujem ovaj roman. Ja imam u Bigzovom izdanju i 1984. Orwelovu, tam je biblioteka, tamo uspevana u jednoj garaži, nisam mogla da nađem tu knjigu i da vidim da li ima nešto, neku reč, dve da vam pročitam, ako ne, evo šta mi se otvorilo. I sad ću samo ovu rečenicu. Kaže, ne čine kostur društva filozofi, nego ljubitelji kanarinaca i skupljači maraka. Huxley, Vrli novi svet. Druga knjiga koju bih želela da vam preporučim i neslučajno smatram da je ovo jedan od najvažnijih ljudi volne psihoterapeuta, odnosno nakon Drugog svjetskog rata, to je knjiga od Viktora Frankla Zašto se niste ubili. Viktor ima još jednu, on je preko 30 knjiga napisao, ima još jednu U potrazi za smislom života, čini mi se da je to tačni naslov. Da vam ne ponavljam njegovu biografiju, to i vrapci znaju ko je Viktor Frankl i šta je on je bio Jevrijin koji je nastradao u Drugom svjetskom ratu, veći deo njegove porodice završio i umro u logorima smrti. I sad Viktor Frankl, obični smrtnik čovek od krvi i mesa, nekako se nakon te svoje lične porodične drame u koje veći deo njegove porodice prosto tragično preminuo, pokušava da se sabere, znači počinje da radi u bolnici u Beču i da predaje i drži tu bolnicu, mislim da je preko 3 decenije bio na mestu direktora te bolnice. Napisao je preko 30 knjiga, držao predavanja svud u svetu, a ovo je jedna od najštampanijih njegovih knjiga. Meni je ovu knjigu preporučio jedan monah, ja nisam do tada znala za Viktora, kaže, ali te molim da mi je vratiš, dao mi je u zajem. Ona, kaže, meni stoji pored noćnog ormarića, pored kreveta, mora da mi je uvijek pri ruci. Bilo mi je malo interesantno kako jedan monah u svojih, recimo, nekih top 5 ili top 10 knjiga ima jednu vakvu sa jednim vakvim naslovom Zašto se niste ubili. Znači, ovako ću samo ovo sa pozadine korice da vam pročitam. Ja se nadam da može ovo izdanje u Beogradu. Samo da pogledam, oprostite, sad ću vam kažem. Neću da vam čitam. Meni je poklonila moja Kiki. Lavi zato što znaš da dojdeš koga dinot mi je najcrn, za da mi oduvaš samo tijeta. Te sakam Kiki. Malo sam bila indiskretna. Ali objavljena je 94. Ja sam je ove godine dobila na poklon. I kaže, ovo je pre svega jedna knjiga o životu, a ne o smrti. Kao što bi se možda na prvi pogled iz njenog naslova moglo zaključiti. Ona svedoči o tome da život ne samo da ima smisao, nego ga zadržava u svim uslovima i u svim okolnostima. Ma kako su one čoveku činile teškim i neizdržljivim. Napisane 1945. godine, za samo 9 dana, tako reći, iz duše. Prevedena je na 20 jezika, ova knjiga mala po obimu, a velika po svom značaju, već skoro 50 godina ne gubi ni malo od svoje aktuelnosti. Možda stoga što je namenjena svima onima koji pate, a takvih je mnogo, bolesnih, umirućih, osuđenih ili zatočenih na mnogo različitih načina. Možda zato što govori o ličnim iskustvima, predubokim, da bi bila lažna, jednostavno, neposredno, prepoznatljivo, jednom rečju, ljudski.
Konačno, Viktor, i zbog toga što je njen autor, sam Frankl, ne samo poznati psihijatar, praktičar i predavač na brojnim univerzitetima širom sveta, već i naučnik koji je ušao u istoriju psihijatrije kao osnivač jednog savremenog psihoterapijskog pravca, a to je logoterapije. Evo je, malo da im, čak su i mene, ja sam ipak samo čovek od krvi i mesa, ponela emocije. Treća knjiga koju vam želim preporučiti je poezija Mike Antića. Ova knjiga nije moja, ja sam kupila 2 primeraka, jedan sam poklonila mojoj voljenoj kumanovskoj drugarici, po sestri mi i prijateljici Ziski. Kaže, Ziski sa velikom zahvalnošću za svu njenu dobrotu i bezrezervno davanje. Sa ljubavlju, Lavica, ovo je 2013. godine, a drugi primerak koji sam mislila da je za mene, da sam ga kupila za sebe, poklonila sam jednoj divnoj duši koja mi je mnogo radosti i smisla donela u Melbourneu, a to je jedna Ivana iz Sombora. Znači, tu gde počinje nebo, izbor iz dela, priredio Zoran Penevski, inače objavila Stilos. Ovo je jedna divna knjiga, savršeno je urađena. Tu su izbor iz dela iz života Miroslava Antića u formi almanaha sastavljenog od Antićevih književnih i likovnih dela. Ne znam da li ste znali da je i likovni autor bio Antić, originalnih rukopisa i autentičnih fotografija. Tu gde počinje nebo prati istoriju literarnog i intimnog života, donoseći prvi put više od 120 Antićevih likovnih radova, ulja, akvarela, crteža, kolaža, oko 50 tekstova, pesama, proznih celina i odlomaka, uz napomenu da se pesma Pehar premijerno pojavljuje u ovoj knjizi i oko 30 fotografija iz njegovog života. Tekstovi Miroslava Antića, od naizgled prozračnih i veselih pesama za decu, preko mladačkih, ljubavnih, porodičnih, ironičnih i angažovanih do onih meditativnih i mračnih, ulančani su tako da pokazuju kako se njegov poetski ciklus ne može odvojiti od životnog, što pridružuje vojvođanskog barda posebnoj vrsti književnih velikana. Znači, i tu sam ja, kako sam se ja u stvari skliznula ili navukla na Antića, onih koji nisu poetizovali svoj život, već su živjeli svoju poeziju. Možda i mogu da vam, evo gde god, ko bi rekao, umesto bookmarkera, jedno pismo koje još nije stiglo jer pošte u Holandiji ili Nizozemskoj nisu radili, pa sam ja pismo za moju Ivanu iz Tašu sa specijalnim odabirom poštanskih divnih makedonskih maraka poslala nisam, evo ga, jer pošta još ne rade, pa mi je poslužio kao bookmarker. Znači, otvorilo mi se na besmrtnoj pesmi. Ako ti jave umro sam, ne brini, u svakom stoleću nekome slučajno pobrka sa umornima i starima. Nigde toliko ljudi kao u jednom čoveku. Nigde toliko drugčijeg kao u istim stvarima. Pročeprkaš li prostore, iskopaćeš me iz vetra, ima me u vodi, u kamenju, u svakom sutonu i zori. Biti ljudski višestruk ne znači biti raščovečen. Ja jesam deljiv sa svačim, ali ne i razoriv. A sva ta čudesna stanja i obnavljanje mene i nisu drugo do vrtlog, jednolik, uporan dug. Znaš šta su proročanstva? Kalupi ranijih zbivanja i zadihanost istog što vija sebe u krug. Pa što bismo se opraštali? Čega da nam je žao? Ako ti jave, umro sam, ti znaš, ja to ne umem.
Ljubav je jedini vazduh koji sam udjesao i osmeh jedini jezik koji na svetu razumem. Ostatak besmrtne pesme Miroslava Antića. Pročitajte sami. Imam još jednu malu koju sam slučajno, nisam je planirala, ali ne postoji takvo nešto, to mi je već više nego jasno kao slučajno. Ona mi stoji u moj tašnji, zajedno sa još nekim stvarima koje nikada ne vadim. To su izreke bez filtera mog voljenog i dragog direktora Marijana Grošelja, koji je godinama bio na kormilu Mladinske knjige. Pre neki dan bio je moj rođeš i Marijan mi se javio, ja njega duboko i odano volim. To je nešto što je izašlo iz okvira nekog generalnog direktora koji je direktor jednoj urednici. Ja sam ovo htela da mu kažem, što i ponavljam svima, da na kraju niko se neće baviti našim brojkama, koliko smo mi para doneli nekoj firmi ili zaradili, već pamte se trenuci koje smo zajedno podelili, kad nam je bilo lepo, kad smo pevali, kad smo se smejali, kad smo se družili, ko nam je pomogao kad smo bili na kolena, ko nam se našao da nam neku lepu reč utehe da onda kad smo i sami u sebe sumnjali. I šta kažu Marijanove, ja sam neke, sad se ne sjećam koliko sam tih njegovih izreka prevela, ovo vidim da ovo nije prevedeno, ovo nije ni na slovenački, neke su mu izlazili na više jezika, ovu koju imam u ovoj mojoj tašnici je samo na srpskom i sad ću da vam nekoliko tih njegovih, po čemu je Marijan bio poznat, aforizama, pročitam. Evo njega, možda ćemo ga staviti u velikom, to je karikatura Marijana Grošelja, čekajte, evo je, gde je on predstavljen na toj karikaturi, i to je njegova vizija, da je direktor jedan uspešan dirigent. Ako je kompozicija dobra, to znači da je direktor dobro dirigovao. Ako tu nešto u toj pesmi škripi, flašira, znači da dirigent nije dobro odradio svoj posao. Šta kaže Marijan? Daj da bi dobio. Pa onda, neka gmizanje ostane svojstvo gmizavaca. Svaki direktor nije i dirigent. Ili zadnje ovo koje odnosilo se na oni koji su radili kao zastupnici u direktnoj prodaji. Želite li da budete obični radnici ili gospoda? Za zastupničku prodaju jednog naslova ili više naslova. Za kraj želeo je da bude vizionar, a postao je grobar. Jedan divan čovek, Marijan Grošelj. On je dobio, nedavno imao neku operaciju i transplantaciju srca. Rekla sam, ako ti neki organ, dragi Marijane, bude bio potreban, ja bi peške krenula za Sloveniju da ga njemu dam. Ostavit ću, mislim da je dovoljno za danas iz ove rubrike knjige, neke ćemo ostaviti za sledeću emisiju. Tu zatvaram ovu rubriku knjige, svet knjige, moj svet, tvoj svet, vaš svet. Hvala vam. Ova treća rubrika koju sam planirala je moj gost. Za današnje izdanje Komparativa rešila sam da to bude Miloš Stojković, istoričar koji je sticajem nekih svojih životnih, ljubavnih okolnosti iz Niša nastavio svoju životnu priču ovde u Skoplju i tu praktično imao mogućnost da malo radi i istražuje i da se bavi onim što najbolje zna, a to je istorija kao nauka. Znači, moj gost, moj i vaš gost, Miloš. Poštovani gledalci, dobar dan. Evo jedno popodne u Kumanovu, u srcu Kumanova.
Na trgu smo u jednom divnom kafiću, Plan B. Današnji gost moje i vaše emisije je, reci nam, ko je jedan istoričar koji je, ne znam, kao moj otac, ljubav ga je dovela u Skoplje, nije iz Skoplja rodom, i ja ću da, evo, prepustim njemu da on kaže. Ima više razloga zašto želim da sa nama bude danas ovaj lik. To nije neki aktuelan događaj koji se desio ovih dana, ali teme koje budemo obrađivali smatram da su vanvremenske i vanprostorne i da ova emisija treba da izađe iz okvira dnevnih aktuelnih događaja, pošto već ide emisija na YouTube-u i nije vezana samo za nedeljno popodne, onda ajmo da pričamo o nekim stvarima koji malo nisu u dnevnoj politici, nisu teme koje slušate na svim TV kanalima, pa dozvolila sam si tu slobodu kad su mi je već direktori dali da govorimo o nekim temama koje smatram da su važne i aktuelne i o nekim likovima koji su možda bili nepravedno zaboravljeni, zatureni po nekim ćoškovima, kao što je lik i delo o kojima ćemo danas pričati, odnosno Miloš će pričati. Miloše, dobar dan. Dobar dan, Lavinija. Velika mi je čast što si gost u Komparativu. Ovo je emisija koju se nadam da će gledati ne samo gledaoci TV, kumanovski, ne samo gledaoci koji prate ovaj lokalni TV kanal. Opet ću da kažem, smatram da YouTube daje tu i pored svih negativnih strana koji taj sada u ovom trenutku YouTube prostor ima. Ima tu i nekih benefita, pa daj da mi malo rabimo taj benefit, pa možda će neko i u dijaspori, neko, ne znam, preko 7 mora da gleda ovu emisiju i zato govorimo o nekim stvarima koji se ne tiču pandemije i ove histerije korona morona, nego ćemo pričati o nečemu malo lepšem. Zašto si ti danas i zašto sam te ja pozvala? Pričaj ti. Izvoli. Najpre da ti se zahvalim za poziv da gostujem na tvojoj emisiji u Kumanovu. Dakle, meni je zaista velika čast da mogu da budem tvoj gost. Eto, da se predstavim, ja sam Stojković Miloš, član sam Srpskog kulturno-informativnog centra Spona. U Skoplju? U Skoplju, tako je. U Skoplju živim zajedno sa već svojom suprugom. Koliko dugo? Pa, evo, već novembra bit će pune 4 godine. I zaista je velika privilegija kad sam upravo došao u Skoplje, jer iako sam po struci istoričar, upravo tek kako sam došao u Skoplje vidio sam koliko je toliko stvari neotkriveno, koliko je ličnosti koje su zaista bile značajne za našu srpsku istoriju skrajnute, zaboravljene ili možda namerno prećutkivane. I upravo kroz rad u Sponi zaista sam otkrio jedne neverovatne stvari, neverovatne ljude, neverovatne podatke i to je nešto što zaista se trudimo mi Spona da afirmišemo. Eto, danas ćemo govoriti o tim izložbama koje su bile, ali koje, ja bih rekao, još uvijek traju. Jer taj njihov eho još uvijek traje i mi želimo da to bude neka vrsta tradicionalne priče koja će biti jedna lepša strana Skoplja. Da, ja sam evo po majci to nekad nerado pominjem jer mislim da Skopljanci, u stvari mislim da mesto gde si se rodio ti kao i roditelji Bogom dano i obično ljudi koji su stari Skopljanci znaju malo da se udaraju u grudi, ja to generalno trudim se da izbegnem. Iako sam po majci iz jedne stare skopske mahale, to je Topana, 4 kolena je moja majka vuče te korene iz Skoplja. Ja, recimo, malo se i stidim toga, mislim da i mnoge drugi moji sugrađani nisu to znali, ko je jedan od najistaknutijih i najznačajnijih i najsvetlijih gradonačelnika Skoplja i šta je taj čovek za to moje voljeno naše Skoplje uradio. Moram da ti ispravim, on nije jedan, on je najsvetliji, najznačajniji gradonačelnik, dakle to definitivno. Nije jedan, nego on je broj jedan, pa možda 5 prazna mesta, pa su svi drugi, da. Reč je o Josipu Mihajloviću, čuvenom arhitekti, jednom onaj... Lep čovek, mnogo. Tako je, što kaže, pravi gospodskih manira, koji se školovao od Skoplja pa do Londona. Dakle, poreklom je Mijak, rođen je 1887. u Tresonču. Inače, iz čuvene porodice zidara, njegov otac Mihajlo je bio takođe čuveni zidar.
I evo jedan kuriozitet, recimo on je bio glavni majstor izgradnje Crkve Trojice u Kumanovu. Ozbiljno? Da, Ja ne znam koliko Kumanovci to znaju, to je verovatno, ja to nisam znala. Mihajlo Đorđević, dakle njegov otac je bio glavni majstor koji je dakle vršio izgradnju crkve, poznate crkve Svete Trojice u Kumanovu iz 1900. godine, tako je. Najlepša crkva. 1900. godine je podignuta crkva, čini mi se. Da, tako? Da. Znači, i ikonostas je Darka Dragi Obrenović. Eto, to je još nešto što povezuje Josipa Mihajlovića, njegovu porodicu, Kumanovu i Skoplje. Sa Kumanovom, da. Volim ja te spojnice kad se tako nekako nekim božjim putevima neke niti isprepleću. Upravo. Da, i priče koje, gde se čovek ne samo pronalazi, nego nalazi ne samo deo sebe, nego i svog identiteta. To su u stvari duboko u našim korenima, veoma intimne priče. To je to korenje, to su te neki signali, to su te neki podaci koji su, da kažem, mislimo da ih znamo, ali tek kad ih otkrivamo, shvatimo suštinu toga. I tek onda možemo ceo mozaik i događaje i ljudi shvatiti i da u stvari sve to ima svoje posledične uzročne veze. Da ništa nije slučajno i da ništa nije od juče. I da ne počinje od nas, ne postoji slučajno. Niti se završava od nas, tako je. Božje proviđenje. Tako i sa Josifom, dakle, bio je poreklom iz čuvenih Mijaka, od isto tako velikog arhitekta, ja bih rekao, dakle, Mihajla Đorđevića, kojeg je put naneo gde je završio školovanje u Kučevištu, zatim Skoplju, Beogradu, gde je završio smer arhitekture. Kasnije, dakle, pošto je poticao iz imućne porodice, odlazi u 910. 11. u Italiju, gde izučava stilove gradnje. Obilazi, dakle, Firencu, obilazi Rim. Kasnije, kada počinje prvi Balkanski rat, pojavio se kao dobrovoljac i učestvovao je, dakle, u Kumanovskoj bici. Stvarno, to nisam znala isto. Učestvovao je u Kumanovskoj bici, bio je u odredu Vojvode Doksima i u tom odredu su bili isključivo Mijaci, odnosno studenti iz tada stare Srbije, studenti Beogradskog univerziteta. Dakle, jedna elita poreklom iz ovih krajeva, dakle iz stare Srbije, učestvovala je u odredu Vojvode Doksima, koji je sam bio Mijak, koji je sam bio učitelj. Josip Mihajlović je inače ranjen na Srtevici, dakle na onom brdu kod Nagoričana, kod mladog Nagoričana. Tu je bio ranjen u glavu, tačnije vrat, i što se kaže, jedva je preživeo. Tu je upoznao, dakle, mnoge ljude, između ostalog i Hasana Repca, čija supruga takođe bila čuvena Anica Savić-Rebac, koja je bila i prvi honorarni profesor Filozofskog fakulteta u Skoplju, čemu ćemo kasnije takođe nešto reći. Kasnije ga put vodi posle, dakle, albanske Golgote, put Čikaga i Amerike, gde je u suštini neformalno i bio neka vrsta konzula Kraljevine Srbije, gde se upoznao i sa vladikom Nikolajem Velimirovićem, gde se upoznao sa Pupinom, sa kojim je bio i lični prijatelj i tako dalje. Nakon nekoliko godina odlazi na usavršavanje, opet kažem, plaćanje iz ličnih sredstava u Pariz, a nakon toga na doktorski studij u Londonu, gde je upravo doktorirao arhitekturu, odnosno taj tadašnji najmoderniji stil takozvanih zelenih gradova. Šta to znači zeleni gradovi? Ja bih voljela da malo tačno pokažeš, što se kaže, kad ljudi prolaze Skopljem, da znaju, ako prođe baku, deluciju sekunde, prođe ta ideja i ta misao, ko je u stvari, čije je to vreme urađeno? To je, dakle, taj londonski ili, da kažem, britanski, anglosaksonski koncept tada modernih gradova, koji su pre svega bili gradovi srednjih veličina, to je Josip, dakle, u svim radovima govorio, da to ne budu, dakle, metropole koje će biti prenaseljene, već koje će biti gradovi srednjih veličina, ali pre svega komoditetno zadovoljavaće potrebe stanovnika. Da, to je ono što kažu, kad kažu, recimo, to za Novi Sad govore. Kultura stanovanja. Da je napravljen po meri ljudi, po meri građana. Dakle, da se zna gde je deo za rekreaciju, gde je za obrazovanje, deo za stanovanje, deo za umetnost, deo industrijski, i tako je on zamišljao to svoje Skoplje. Svoje Skoplje, moje Skoplje, da. Tako. I upravo taj njegov mandat koji počinje 27. januara Stuga Save 29. godine, dakle po neki način želji kralja Aleksandra, iako je sam Josip bio ubeđeni republikanac, to je ono što je poneo iz Amerike kao svoj zaostavštinu,
opet, dakle, to nije bio toliko veliki problem da on, sam kralj Aleksandar, prepoznao Josifu velikog stručnjaka i velikog entuzijastu, a ja bih rekao i gradskog menadžera, što bi danas to rekli, koji je mogao da upravlja resursima grada na najbolji način. Prvo što je uradio u Skoplju, to je da je napravio prvi, ne i prvi, ali sigurno najbolji do tada regulacioni plan grada. Dakle, to je učinjeno u rekordnom roku za samo 6 nedelja. Ja ne znam da li mi imamo nešto tu. Ovo je jedan izvod, mada nije... Mali, jel? Da, to je jedan deo izvoda, dakle, plana Skoplja. Ovo, da. I to je bila, dakle, ta prva, da kažem, prava regulacija na osnovu plana o regulaciji arhitekte Leka. Međutim, on je usavršio i evo, recimo, ovih dana čujemo tim planovima o tunelu ispod Kalea, odnosno ispod tvrđave u Skoplju. Josip Mihajlović je taj ucrtao, dakle, te tunele ispod tvrđave koji povezivali, dakle, dve obale Vardara još pre 80 godina. Najverovatno. Ja bih voljela da ti pomeneš tih nekoliko lokacija da bi, evo, čak i ljudi koji nisu istoričari, koji nisu arhitekti, ja sam se iznenadila koliki je broj ljudi koji apsolutno nikada čuli nisu, a nisu neki su se deklarirali da im je Skoplje važno, da vole Skoplje, da je Skoplje njihov rodni grad. Pa se onda pitam, kažem, da li je trebao da dođe jedan Miloš iz Srbije koga je ljubav povukla u ove delove, da malo kopa po tim arhivima i da praktično iz pepela, iz jednog mraka na svetlost dana izvadi ovu divnu osobu. Spona je pisalo Josipu Mihajloviću još, mislim, 2012. ili tako nešto. Dakle, mnogo nego što sam ja uopšte došao u Skoplje. I onda smo upravo na osnovu tog traga o tome da je samo jedna mala ulica, maltene slepa ulica u Skoplju, ispod tvrđave, blizu njegove kuće, koju isto on, dakle, planirao i projektovao i koja je danas albanska ambasada. Dakle, samo ta jedna mala ulica je imenovana Josipom Mihajlovićem i upravo na tragu te vesti, koju je, dakle, objavila Spona, kasnije Večernje novosti, krenuli smo u realizaciju povodom jubileja, dakle, njegovog, da ga afirmišemo ponovo, da ga izvadimo iz tog mraka zaborava i tako je Spona krenula sa tim svojim projektom o organizovanju izložbe o Josipu Mihajloviću, o osnivaču modernog Skoplja. Dakle, mi smo imali tu izložbu 15. novembra prošle godine u muzeju grada i naravno uz podršku samog grada Skoplja. Uspeli smo da je realizujemo. Evo, ovo su samo neki segmenti, dakle, sa te izložbe, dakle, pre svega ova brošura. Mi imamo ovde neke razglednice, ja dok te slušam sada, ja se samo pitam da će neko da se odvaži, a evo to mi sad prolazi, nije mi prošlo do sada kroz glavu, recimo da napravi jednu monografiju o ovom liku i mislim da bi to trebalo da uđe i kao ime i u istoriju i da ljudi, stanovnici, ne samo Skoplja, nego cele zemlje, znaju ko je u stvari. Ne možemo, ne znam, da se bavimo, znamo ko je Aleksandar, recimo, makedonski ili Aleksandar Veliki, kako ga već zovu, a ne znamo ko je ovaj lik koji je toliko važan za moje sugrađane i za mene lično. Tako, evo recimo ja bih pokazao, dakle, ovo je Dom Crvenog krsta, dakle, koji je projektovao lično Josip Mihajlović. To je na bulevaru Kočo-Rasinj, jel tako beše? To je ta ulica koja ide prema... Prema Veru. Da, tako je, to je to. Dakle, to je, dakle, projektovao Josip Mihajlović i u toj ulici, nedaleko od samog doma Crvenog krsta, je bila i porodična kuća Mihajla, dakle, koju je još njegov otac zidao. I jednostavno, mnogi ljudi koji prolaze tom ulicom ne znaju ni ko je projektant, ni ko je zidao, a evo, recimo, punih 70 godina tu je Dom Crvenog krsta. Jel stoji neka tabla? Ja nisam primetila, nikada nisam. Da li ima? Zgrada koja je pored, dakle, to je danas socijalno osiguranje, kako se zove, to je nekada bilo dom, odnosno ured za zapošljavanje radnika, tako, dom, koji je takođe projektovao Josip Mihajlović. I bukvalno je sve te planove, on je bukvalno davao, da kažem, kao svoj volonterski doprinos, gde je opština grada Skoplje na čijem je čelu davala zemljište, ministarstva obično davala su novac, a sam Josip Mihajlović, recimo, donirao svoje arhitektonsko znanje i projektovao. Ko je to, dragi gledalci, ljubav i strast? Kako u stvari mogu, to sam baš, oprosti što to prekidam, pričala par puta ovih nekoliko dana, šta ostavlja tragove u
večnosti ili u tom vremenu. Toliko toga smo zaboravili i toliko likova je. Ja ne mislim da osim ljubavi, dobrote i posvećenosti jednom gradu, jednom narodu, svojoj zemlji, da nešto drugo od ovih raznoraznih minornih likova kojih je Balkan bio pun, da ih lopatama možemo, pa 10 ljudi, nemaš pola čoveka da sklopiš, da u stvari ovo je put, evo ljudi, ovo je recept. Mislim, ako hoćete da vas pamte, činite dobro, budite posvećeni, radite sa mnogo ljubavi. Ostaviti za sebe dela, a ne reči. E pa to je to, da. Tako, eto, kao Josip Mihajlović koji nas je toliko zadužio, osim dakle te regulacije, evo recimo ja bih napomenuo da je današnji trg Kralja Petra, današnji što ga zovu ploštad u Skoplju, da je upravo i on pravio te, da kažem, mini regulacije, tako da današnji koncept gde se bukvalno sve ulice slivaju na trgu je upravo on na neki način projektovao i sam deo sa druge strane Vardara. Da, da. Kao recimo i trg preko puta Sobranja, to se zvao trg Oslobođenja i to je trebao biti u to vreme administrativni centar Skoplja. Dakle, ured za socijalno osiguranje radnika, naša gradska bolnica, zatim uprava komande vojske, zatim sud gradski, uprava pošta, uprava policije, sve je to bilo koncentrisano oko parka koji danas zovemo Žena park. Da, da, da. A Banska palata Vardarske Banovine kasnije i u suštini trebala da bude, dakle, taj centar, administrativni centar Skoplja. Ja sam, sad ću malo da te prekinem, da li se ja dobro sećam, je li tu bio, on stoji iza vodovoda i priče oko te matka, ovo, da li dobro pamtim, da? Tako je, upravo, dakle, mnogi građani Makedonije, Skopljanci i tako dalje, često obilaze matku, prelepu klisuru, manastir i tako dalje. To je divan jedan deo, da, našeg. Ali retko ko, čak, eto, kažem, nema ni table, ko je i kada napravio centralu. Dakle, upravo na inicijativi Josipa Mihajlovića napravljena je hidrocentrala, tada se zvala Sveti Andrej, po istoimenom manastiru, koji je nažalost danas devastiran sa onim objektima, kafanama i tako dalje. Da. Gde je narušen mir i same crkve i same klisure. Dakle, to je objekat koji je napravljen 1938. godine. Koje godine, pardon? 1938. Da. Koji je projektovao inženjer Milan Pećinar, ali je inicijativa potekla od Josipa Mihajlovića. I vrlo je interesantno što je to bila centrala u vlasništvu grada Skoplja. Dakle, sav novac koji je išao od prodaje struje, viška prodaje struje, išao u budžet grada. Da. I upravo je Josip Mihajlović to u svim radovima potencirao. Dakle, nema napretka gradova, modernih gradova, koje on video na zapadu, bez, dakle, energije. Em je to bila čista energija, obnovljiva energija, koja je, dakle, mogla da dovoljno snabde grad i stanovništvo koje je raslo i industriju koja takođe je bila u porastu i da prodajom struje grad profitira. Tako da je, umjesto što do tada grad Skoplje plaćalo za struju koje je trošilo, ono je četvrtinu svog budžeta dobijalo od prodaje viška struje. Ovdje ćemo, pošto je ova priča koja je veoma interesantna, ja evo pozivam gledaoce, ja sam malo i razmišljala ne samo o razgovoru, nego da li bi ovi razgovori i sve ove priče bili inicijalna kapisla za nešto drugo, ono što smo pričali od reči do dela, mnogo predela. Pozivam gledaoce ili nekog možda donatora velikog srca i duša da se javi ili možda da ovaj razgovor bude inicijalna kapisla, da se bar na 2-3 mesta u Skoplju i na Matki stavi neka tabla gde će se obeležiti ko je bio jedan od tvoraca, kreatora modernog Skoplja. Ja ću tu da stanem, pošto si ti nama dao ovako dosta materijala i onaj drugi deo o čemu sam htela da pričamo danas ostavit ću za sledeću emisiju, jer mislim da si jedan izuzetan čovjek, ja sam ti mnogo zahvalna za trud koji si uložio da za nas Skopljance, pa i za građane Makedonije, ovo odradiš, nešto što nikome tu nije palo na pamet ili nije bio inspirisan, ne ulazim sad u to, ali konačno je nešto izašlo na svetlost dana, pa ćemo ostatak od onoga što smo planirali da pričamo danas, pošto ima očigledno mnogo toga što mislim da ni Kumanovci, ni građani Skoplja, a i možda
neka šira srpska zajednica ne zna, da ostavimo za sledeći razgovor. Da se slažeš? Slažem se, samo bih dodao još nekoliko sitnica. Izvoli. Pre svega da je to bio rezultat rada svih nas u Sponi, dakle ne samo moje malenkosti, već cele Spone, da svi zainteresovani mogu da pročitaju mnogo toga o Josifu upravo na našem portalu srbi.org.mk, gde mogu da vide o tome šta je Josif pisao, šta je projektovao i same slike sa izložbe koja je bila, ja mislim, jedna od najvećih te godine u Skoplju, gde je bilo, ja mislim, preko 300 posetilaca u muzeju grada Skoplja, gde su bili... Čarnuli ste Skopljanca, u stvari, da. I ne samo koliko je, nego ko je sve bio. Dakle, zaista jedna elita grada i to je trebalo gradu da se pokaže jedna prava slika predratnog Skoplja koja nije bila samo, da kažem, tamna, da je to bilo nekog tlačenja, da je to bilo nekog tamnog vilajeta. To je zaista bilo vreme progresa, napretka i emancipacije grada iz jedne, opet rekli bismo, orijentalnog grada, jedan modern evropski grad kakav treba i jeste da bude. Takođe bih napomenuo da je Spona podnela inicijativu, nažalost to da još nije usvojeno, da se jedna od glavnih bulevara ulica u Skoplju nazove po Josifu Mihajloviću. Pa eto i za to da malo govorimo i da malo to promovišemo, pa da ljudi čuju i da malo se više o tome priča. Arhitektonski fakultet u Skoplju nazove po Josifu Mihajloviću. Pa ako to uspe, bit će to vaš podvig. Daćemo se od sebe, ali kažem, to su neke inicijative upravo u čast Josifa, koji je zaista jedan velikan, koji je zapostavljen i koji je, pa ja bih rekao, i namerno prećutkivan, upravo da bi se ta neka priča o tom nekom predratnom dobu ovako opravdala u nekom dnevno-političkom svetlu. Ovo sam, i to sam čula na par mesta i nekoliko ljudi za koje smatram da su jako pametni i mudri, govore o tome, zato i stavljam ja i smatram da su istoričari, iako je ovo jedan kontekst veoma, da kažem, atipičan globalno, koji govore o tome da će biti potrebno da se revidiraju nacionalne istorije, da se revidiraju globalne, u smislu neke stvari koje smo mislili da znamo ili da smo ih znali na pravi način, ovo što govorimo sada o predratnom Skoplju, to mi nekako da ilustrujem ko za malu decu, kao da je neko odjednom upalio ovako jako jedno svetlo, pa je ovo tamno, ovo se nije videlo, odjednom je osvetljeno i sada samo oni koji imaju kapaciteta da u jednom trenutku kažu jaoj, pa ja sam mislio da je ovo ovako, ali izgleda da to baš i nije tako i da to puste po vodu i da prime neka nova saznanja. To sam čitala nešto o američkom jugu, zato sam i rekla globalnoj istoriji, neke priče koje smo mi znali ili bili sigurni da su takve kakve jesu, ispada da to baš i nije bilo tako. Tako i priča o predratnom Skoplju i o Srbima u Makedoniji kao jedno po onome što ja sada po moje zadnje neke spoznaje i stvari koje sam otkrila, da je to jedan od najlepših perioda naše prošlosti, iako je, ne znam, stavljena neka scena ili zamračivana ili predstavljena kao neki mrak, ispašće da je, ne ispašće, nego to u stvari ovo jako svetlo pokazuje da je bilo upravo suprotno. Pa upravo to je po nekima i posljednji romantičarski period Skoplja i ja bih se složio, nama ne treba revidiranje, nama treba objektivno sagledavanje istorijskih fakata. Ti si se malo bolje izrazio od mene, da. Jer istorija je jedna nepromenljiva, ali je tumačenje toga prilagodljivo, interesima ovim ili onim. Nama kao istoričarima je zadatak, da upravo predstavimo onako koje je najobjektivnije bilo. Dakle, i loše i dobre strane. Jer nijedna istorija nije crna ili bela. Ni po tetki, ni po stričevima, tako je, da je to jedna dugina boja, da. I da je to više nego zamršeno i da nije pojednostavljeno, dakle, od danas je dobro, pre toga je sve katastrofa, loše i nikakvo. Jednostavno moramo, dakle, sve te elemente, sve te, da kažemo, veze spojiti. Uzeti u obzir, da. Tako je, dakle, i prostor, i vreme, i okolnosti, kako bi se to najbolje razumelo. Tako je. I sam Josif Mihajlović je paradigma svega toga i po nama on je, dakle, jedan simbol, danas bi rekli brend
i tog perioda i te duha tog kulture vremena. i da, i nauke i prosvete i administracije, iako dakle on možda najsjajniji primjer, dakle imamo i loših primjera i negativnih i od toga ne treba bežati naravno. Pa dobro, ali ja recimo, ali je on oprostit ćeš ipak mi. primjer koji je jako je tako svetao, dakle bio toliko decenija zapostavljen, skrajnut. Ja ne mogu da kažem da to nije bilo namerno, jer svi, dakle, mi vidimo i Matku, i Dom Crvenog krsta, dakle, i Dom socijalnog, dakle, zavoda, i njegovu privatnu kuću koja je danas ambasada. Bar to nije filozof, dakle, to je vidljivo šta je neko uradio, opipljivo je, da. Moramo pitati, a ko je to pravio, zašto je pravio? Dakle, on je pravio objekte koji su bili za opštu namenu i korist, dakle, ne za svoj ćar. Dakle, niko nije mogao da odnese. Dakle, u to se ulagalo vreme, novac. Ja ću samo reći da je čitava, da kažem, avijacija sa aerodroma Skopskog starog angažovana od strane države, tadašnji generalni, dakle, direktorat za katastar Ministarstva finansija u Beogradu je angažao 450, dakle, učenika geometrijskih škola, 25 geometara i arhitekta radilo na tom projektu 6 nedelja. Na čelu sa Josom Mihajlovićem, dakle, sa sve avijacijom. Dakle, prvo aerofoto snimanje za plan grada Skoplje je pravljeno 29.30. godine. 29.30? Tako je. Znači, prvo aerofoto snimanje. Neverovatno. Ta država angažovala avijaciju, a mi danas pričamo o nekim dupovima, mupovima koji su, dakle, nivo jedne opštine. On je za nivo celog grada pravio za 6 nedelja. Sa sve avijacijom. Jedan bok sa nama, dragi Miloše. Dragi gledaoci, mi ćemo ovdje da stanemo. Sljedeći nastavak razgovora, ne na istu temu, na neke nove teme, jer je ovaj mladi gospodin puno toga odradio i izvadio na svetlost dana, ostavljamo za sljedeću emisiju. Hvala vam na pažnji, ostanite sa nama. Naša sljedeća rubrika, ili ono što smo nekako smatrali da možda može da bude interesantno za vas, ima jedan kratak naziv, zove se humor. Kumanovci i kumanovski dijalekt, kao jedan jezik između makedonskog i srpskog, je jednostavno toliko slikovit i pun jedno. Samo da ga slušate, samo da slušate Kumanovce, vi poželite da nekako participirate u tome ili se bar nasmete njihovom smislu za humor. Ono kad sam ja prvi put, a to nije bilo tako, nije to u dalekoj prošlosti, kad sam ja prvi put došla u Kumanovo, bile sam iznenađena da recimo Kumanovce sebe znaju, odnosno po gradu ljude, se znaju ne po imenima, nego po prekarima. Ja se ko sada sećam kad je moja divna Ziska meni rekla, tu smo imali jednu radnju u komšiluku i ja kao da uzmem neku kafu, da učestvujem u nekoj nagradnoj igri i ona meni kaže, zar ti misliš da možeš da nešto da dobiješ ako kupuješ u radnik čiji je vlasnik neko ko ima prekar, mrtva ruka. Znači, prekar, mrtva ruka, ja ne znam da li negde na ovoj kugli zemaljskoj neko nekome možda da takav prekar. Ja sam htjela da danas gošća bude jedna divna dama koja je svojim humorom i svojim porukama mnogo cimnula, rekla bih, balkansku javnost. Humor jeste jedan od načina da se progovori o nekim društvenim temama, o nekim devijacijama u društvu. Ja sam bila jedna veoma dosadna ženica koja nije imala neki smisao za humor. Mislila sam da smisao za humor je nešto što je privilegija ili talenat, dar od Boga samo najinteligentnijim ljudima. To iza toga, iza ha-ha hi-hi, krije se jedna dublja inteligencija, bar ja tako doživljam humor. U našoj porodici moj mlađi brat je jedna duša koja ima veoma suptilan smisao za humor, rekla bih britanski. Toliko toga sam cijele godine sam izbrisala iz svoje memorije i ne sjećam se mnogo toga kao rezultat raznih stresovih životnih okolnosti, ali njegovih antologijskih replika i reakcija na neke moje životne situacije pamtim kao da mi ih je juče rekao. Sandra Silađev iz nekih svojih razloga nije mogla danas da bude deo ove emisije. Ja se nadam da će u nekoj od narednih izdanja Komparativa ona da bude. Ja nisam nju otkrila preko njenih
stand-up nastupa, ja sam je otkrila na internetu. Ja smatram da društvene mreže imaju svoju negativnu stranu i svoju pozitivnu stranu. Ja biram da gledam pozitivnu stranu društvenih mreža, iako znam koja je uloga Zuckerberga i ostalih iz Silikonske doline u ovoj savremenoj priči u 2020. godini, ali to ćemo ostaviti na stranu. Pozitivna strana je da smo imali prilike da se svesno ili nesvesno razotkrijemo, razgolimo, što bi se reklo, na tim socijalnim mrežama, da nešto kao neke poruke o sebi odašljimo, pošaljemo svetu i da se tako jedni između drugih prepoznamo. Tako sam ja neke likove prepoznala i vrednovala po nekom svom individualnom vrednostnom sistemu. U svoje najtamnije dane ja sam gutala klipove na internetu, na Instagramu i na YouTubeu od ove komičarke Sandre Silađev, koja ima i svoje makedonske korene. Ona je poreklom iz Štipa, od jednog roditelja. I smatram da ono što ova žena radi, koliko god njoj bila zatvorena vrata velikih beogradskih pozorišta, koliko god neki ljudi u Beogradu nisu imali sensa da prepoznaju talenat i dubinu ove duše, ove vodolije, ja mislim da su joj čak i nesvesno učinili jednu veliku uslugu. Sandra izašla mnogo van okvira beogradske pozorišne scene, nju prate na svim meridijanima sveta i ona prenosi jedne duboke i velike poruke koje se odnose na samo društvo, na anomalije, devijacije. Kritika je jedna suptilna, društva ko razume, ko ne razume bavit će se njenom leksikom ili njenim vulgarnim rečnikom, ali to je za one koji su površni i koji praktično od drveta ne vide šumu. Mimo Sandra Silađev, tu je još jedna dama koju ja redovno i intenzivno pratim, još jedna Beograđanka, to je pesnikinja Jasmina Stijović. Da li će ona da bude danas deo ove emisije, ne znam, ali bit će jedna od sledećih svakako. Njen duh, njeno obraćanje, njen smisao za humor isto je za mene veoma dragocen, ne samo za mene i za mnoge druge, ne slučajno te žene imaju toliko pristalica. Recimo, vi možete da odgledate par klipova od Sandre Silađev i da se ona vama učini veoma vulgarno, rekla bih, sa svojom leksikom, ali ako vam kažem da monasi po celim manastirima redovno, da kažem obsesivno, skoro kao ja, prate njene klipove, to vam može reći da ti ljudi vide dublje iza i preko ono o čemu Sandra govori. Sada, kad sam govorila o Kumanovu, znači ja sam par puta rekla u stvari da Skoplje, Beograd i Zagreb kao metropole ovih novonastalih zemalja na Balkanu imaju neku dozu elitizma ili arogancije u odnosu na manje gradove iz ovih zemalja, ali ja mislim da je ta arogancija ili taj elitizam potpuno neopravdan. Kumanovci mogu da stanu na crtu Skopljancima, ne samo to, Skopljanci nisu ni do kolena. To isto mislim za Novosađane u odnosu na Beograd, to isto mislim za Splićane u odnosu na Zagrebčane. Split nam je dao jedan Feral Tribune, ja se nadam da ćemo o tome govoriti u nekoj od narednih emisija. Volela bih da pomenem sad, kad već nemamo Sandru, nemamo njene knjige, ne znam koliko je u redu da puštamo njene klipove, da pomenem jednog našeg lokalnog lika. Mi ćemo mnoge političare, ministre, ojle dojle zaboraviti. Ja ne znam da li ima neko u ovoj zemlji koji ne zna ko je Tošo Malerot. K15 je sa svojim skečevima, sa svojim humorom, sa svojim videoklipovima, sa svojom produkcijom ostavilo ne samo jedan neizbrišljiv trag. Ja sam to i Vasku u jednoj prilici nedavno smo se upoznali i rekla, osjećam veliku potrebu da mu se zahvalim njemu i njegovoj ekipi, da su svojim skečevima praktično govorili više nego mnogi sociolozi, oni koji se bave proučavanjem društvenih fenomena jedne zemlje koja je predugo bila u tranziciji, da
neko ko sutra bude proučavao sve što se dešavalo u jednoj zemlji, sad govorim konkretno za Makedoniju, ne može da ove materijale, njihove skečeve i ovu knjigu, ovu monologiju od Vaska, da ne uzme ozbiljno u obzir, jer ona praktično govori o tome. Anomalije društva, rupe, naš lažni moral, malograđanština i puno toga. Ne slučajno je gospođa ministarka Nušićeva danas aktuelna, isto kao da je pre mesec dana objavljena, a ne pre toliko vremena. Znači, toliko o današnjem humoru. Nadam se da će neko od ovih ljudi koje sam pomenula, ili možda i neko drugi, biti deo ove rubrike. Kumanovci, negujte humor, smejte nas. Ja sam po prvi put u svom životu sa svojih nepunih 50 godina smejala se toliko da me je stomak boleo. Kad bi moji drugovi meni rekli, sad će ti kažu nešto, samo nemoj da se smeješ, ja znam da će tu biti smeha do suza. Hvala vam. Kad su u komentarima i kad sam čula taj prvični feedback nakon prve emisije mog i vaše komparativa, da moji prijatelji bi želeli da zajedno sa svojom decom pogledaju ovu emisiju, da učimo zajedno srpski, onda rekoh, ne može da emisija ide koliko god mi bili limitirani u vremenu, da ide bez dečijeg dodatka ili dečijeg kutka. Znači, ovo je veliki pozdrav za Mateju i Luku, ovo je veliki pozdrav za mog kralja, ja sam njegova princeza, to je moj Andrej. Hrabrite svoju decu da govore na srpskom jeziku, nemojte se ni sebi, ni svojim prijateljima, ni svojoj deci smejati na greške. Ja sam čula neke komentare što se tiče ove emisije i njene voditeljice, njenog direktora i tako dalje. Mnogo se bavimo stvarima koje su po meni manje važne, bavimo se mnogo čačkalicama u očima drugih, ne bavimo se gredama u vlastitim očima. Ja bih vas, evo, najponiznije zamolila da malo manje tražite mane kod drugih, pa i kod sebe, da nekako hrabrite jedni i druge, da malo manje gledate greške, lepo je potencirati ili reći koju reč kako bi bili malo bolji, ali dok ne napravimo ili ne naučimo razliku između pozitivne i negativne kritike, da je jedna kritika prosto stimuliše i čini nas boljim, a negativna prosto te blokira i u jednom smislu utiče na tebe na taj način da se čovek zatvori, nebitno da li je odrastao čovek ili dete, da se srami, da je stidljiv, boji se da će da ispadne smešan u sredini ili ako piše na nekoj društvenih mreža i onda se potpuno zatvori. Kad govorimo o jeziku, to ću u nekoj drugoj prilici da vam ispričam jednu priču o jednom mom prijatelju, kako je on to govorio na makedonskom jeziku. Govorite srpski, učite decu, slušajte, čitajte im pesmice, čitajte im priče. Za danas ja sam odabrala jednu knjigu. Sad ću da otvorim bilo gde i pročitat ću samo malo i otpevat ću vam jednu pesmu. Znači, ja sam kolekcionar knjige Mali princ. Imam je na preko 50 jezika i htedoh za ovu emisiju da vam donesem. Sad tu trčkam po sobi i tražim tamo u jednoj i u drugoj sobi, gledam na policama. Te ovde mi je korejsko izdanje, te mi je češko. Pitala sam se da mogu da nađem neko srpsko izdanje. Ovo koje imam ovde sam dobila na poklon od moje divne prijateljice Eli. Malo je hrabrije za moj ukus jer je napravljena jedna intervencija u odnosu na ilustracije. Ilustracije su veoma specifične kad je reč o knjizi Mali princ. Evo ga, on je za mene sinonim mog tate. To je Mali princ, to je ovčica. Posle da ne moram to da vam čitam, to možda nije van. Da vidimo, sad ću negde da otvorim pa da vam pročitam par rečenica i time da vas malo čarnem da to priču pročitate ako je već niste svojoj deci. Samo moment. Mislim da je za svoje bekstvo iskoristio seobu divljih ptica. Toga jutra pred polazak
uredio je svoju planetu. Pažljivo je očistio aktivne vulkane, imao je 2 aktivna vulkana. Oni su mu koristili ujutru za podgrevanje doručka. Imao je 1 ugašeni vulkan, ali s obzirom na to da je govorio nikad se ne zna, za svaki slučaj je očistio i njega. Kada su čisti vulkani sporo i ravnomerno gore, pa nema erupcije. Vulkanske erupcije su kao vatra u kaminu. Očigledno smo na našoj zemlji previše mali da bismo čistili naše vulkane. Zato nam zadaju tolike muke. Pomalo setno mali princ je iščupao i posljednje izdanke baobaba. Smatrao je da više neće morati da se vrati, ali svi ti uobičajeni poslovi su mu toga jutra učiniše neobično dragim. A kada je posljednji put zalio ružu i spremio se da je stavi pod stakleno zvono, došlo mu je da zaplače. Zbogom, rekao joj je, ali ona mu nije odgovorila. Zbogom, ponovio je. Ruža se nakašljala, ali to nije bilo od prehlade. Baš sam bila glupa, najzad prozbori. Molim te, oprosti mi. Pokušaj da budeš srećen. Priča o ruži i malom princu, priča o malom princu i lisici je vanvremenska. To je priča za odrasle, a i za neku decu. Evo vam inspiracija za danas. Ja bih voljela da još jedan stih otpevam ili izrecitujem ako mi dozvolite i koliko nam ovo vreme dozvoljava. Znači, tražila sam po kući ili u biblioteci da mogu da nađem jednu riznicu pesama za decu Jovana Jovanovića Zmaja. Mi smo sa tom knjigom porasli, posle sam je ja kupila i svojoj ćerci. To je jedno divno izdanje, jedne žute korice, prepoznatljive toliko. Ja mislim da su, sad ne mogu da se setim ko je bio izdavač te divne knjige, ali to je jedna vanvremenska knjiga. Ne možete da nekoga tako na silu uvučete u svet poezije. Deci jednostavno, kad god oni to požele, treba čitati i čitati i čitati, kupovati im knjige i pustiti ih da sami odluče da li će da uđu u taj svet knjiga ili ne. Knjige ne mogu na silu da se zavole, ništa ne može da se zavoli na silu se ništa i ne daje, na silu se samo uzima. Za danas jedna pesmica za vas, moji divne klince i klinceze. Ne sjećam se naslova, ali ovako nekako ide ova pesmica od našeg i vašeg Jovana Jovanovića Zmaja. Leptiriću, šareniću, hodi k meni, amo. Evo imam lepu ružu, omiriši samo. Ja bih došao, al se bojim kakve igle klete. Stisnućeš me, probošćeš me, pa onda zbogom svete. Neću, lepko, neću, života mi moga, samo hoću da izbrojim koliko imaš noga. E pa to ti mogu kazat i izdalje malko, leptir ima 6 nožica, a sad zbogom Ranko. Do sledeće emisije, drage moje klinci i klinceze moje. Sad, ne znam kako da vam se obratim, jer mi cela lavina tih deminutiva dolazi kad govorim i pričam sa decom. Tu sam na nekom svom terenu kao i sa životinjama. Uvek sam bila malo šeprtlja sa odraslima, što sa decom nikada mi nije bio slučaj. Znači, veliki poljubac. Nemojte se sramiti ako pričate smešno, ako grešite, ako vas odrasli opominju, samo ih pustite, pevajte, čitajte poeziju, nek zamolite roditelje dok sami ne naučite da čitate, a onda ćemo i neke druge knjige preporučiti. Ova mala rubrika je možda lokalna i zove se Kumanovske priče ili priče o nekim slavnim Kumanovcima za kojima malo znamo, ili onda, ovako da kažem, da su to priče koje govore o nekim mostovima za koje možda i nismo znali. Opet ću da kažem, metropole, građani metropole, malo se saberite,
pokažite malo više empatije, ljubavi i razumevanja za svoje sugrađane, ne iz svog vlastitog grada. Kumanovo nije tako daleko od Skoplja, to je nešto manje od 40 km. Skopljanci su često znali da se ponašaju arogantno, bezosećajno, sebično u odnosu na neke životne situacije i iskušenja sa kojima su se suočavali Kumanovci. Ovo nije samo za ovu geografsku širinu i dužinu, ovo se odnosi praktično vanvremensko i vanprostorno. Ne možemo, dragi moji prijatelji, braćo i sestre, da budemo empatični za narode iz Zimbabvea ili iz Sibira, a da ne budemo empatični i suosećajni za stanovnike i građane naše zemlje, iz nekog susednog grada koji su na daljini nešto manje od 100 km. Nešto sa tom pričom i sa tim stavom ili mišljenjem duboko nije u redu. Ja se dobro sećam kad je Kumanovo bilo bez vode, ja se dobro sećam kad se desio onaj težak maj, ono jutro kad sam ja bila sa Zickom na Skype-u, ja sam, čini mi se, bila tada u Pertu. Skopljanci su malo pobacili. Ja mislim da je vreme da metropole malo i njeni građani malo poprave sliku o sebi u odnosu na građane malih gradova, manjih gradova, da malo manje paftaju se vlastitom arogancijom i nekim lažnim elitizmom, da budu više suosećajni, jer ko će kome da pomogne, ako ne komšija komšiji. Kumanovske priče se sada u ovom današnjem izdanu odnose, znači, ja dok sam sedela i spremala ovu emisiju i pila jutarnju kafu u kafiću Plan B u srcu Kumanova, obratih se gospodinu Dragoslavu Lazarevu, koji je vlasnik ove kafeterije. Čula sam, kažem, da ste vi jedna stara kumanovska porodica, da li je to istina ili ne, jer možete reč dve da mi kažete. I gospodin je malo progovorio, pa bi ja to podelila sada sa vama. Znači, nije slučajno njegova mama, vlasnika kafeterije Plan B u srcu Kumanova, je gospođa Zora Lončar. Zoru Lončar je odgledao njen stric koji se prema njoj odnosio, pošto sam nije imao vlastitu decu kao prema svojoj najrođenijoj ćerci, gospodin Đurđe Teodorović. Znači, to je jedan od profesora Likovne akademije u Beogradu koji je na tom radnom mestu bio punih 17 godina. Mi jesmo mnogo više povezani nego što smo toga svesni. Mnogo velikih imena i likova koji su važni ne samo za istoriju, već i za kulturni život, ne samo Makedonije, već Beograda ili Jugoslavije, dolaze iz ovih krajeva ili su iz nekih drugih delova Srbije i Hrvatske došli i ovde. To su izmešane, ljubavne, životne, profesionalne priče i red je da se i o njima malo progovori. Kumanovske priče, prvi deo. Ja ne znam šta je za većinu ljudi, što znači bogatstvo ili obilje. Mislim da to ulazi u one apstraktne imenice ili pitanja na koje svako od nas individualno treba da odgovori. To nije uvek vezano za pare, ali kad govorimo o materiji ili o materijalnim dobrima, ja sam uvek mislila da ako sam bogata, to znači da mogu olako da odem do Soluna na kafu, da mi malo taj morski vetar mrsi kose, da mogu da odem do Beograda na koncert ili pozorišnu predstavu i da u svako vreme mogu da kupim knjigu ili novine za kojima žeđam. Nažalost, okolnosti su se promenili, mnogi od nas su nisu novine poskupile, mi smo postali siromašni, pa su polako te naše potrepštine, koliko god bile male ili velike, bile nekako jednu po jednu skidane sa te liste. Ja ne mogu da budem iskrena, se setim kad sam zadnji put
uzela hrpu novina. To sam znala da radim još kao devojčica, sam porasla u takvoj porodici gde su se novine mnogo kupovali, mnogo čitale. Članci i novinari su se komentirali kući za ručkom i tako za stolom. I to je neko okruženje u kome sam ja porasla, tako da ne mislim da je neki veliki podvig moj to što ja volim novine. Mnogo je veći podvig kod onih ljudi koji dolaze iz nekih sredina gde toga nije bilo, pa se nekako ta ljubav i rodile kod njih samih iz potpuno nekih sredina. To je tako je slučaj sa mojim ocem i sa mojim majkom. Oni nisu iz intelektualnih porodica, njihov background nije takav, a se to probudilo i rodilo kod njih. Kod mene to nije podvig nikakav. Međutim, htetoh da kažem reč dve o srpskim novinama godinama. Makedonija, ja ne znam kako je sada u najvećoj srpskoj zajednici ili u dijaspori u Detroitu, da li može da se nađe subotnje izdanje Politike. Znam da sam u Melbourneu bila jako ponosna i sretna i tako nekako smatrala sebe uspešnom kad bi mogla da kupim Guardian i neke novine iz Beograda. U Skoplju, odnosno u Makedoniji, vikend izdanja Politike nema. Htedoh da uzmem Bazar nakon ne znam nijekoliko godina. Odavno nisam kupila Bazar. Pitali sam koliko on košta. Rekli su mi 150 denara. To je bezobrazno skupo. Ja ne znam koja je sada politika, odnosno kako se kreiraju cene izdavačkog preduzeća Politike, ali to je bezobrazno visoka cena za jedne novine. Politikin zabavnik ne kupujem nakon što sam pročitala i čula priču jednog poznatog Beograđanina da njemu honorar nije bio plaćen. Kad nešto ne znam, mogu i da podržavam nešto što nije za podržavanje. Kad nešto pročitam ili čujem, ja jednostavno odbijam da budem podržavač nečega što smatram da nije časno, da nije fair, da je zloupotreba nečijeg truda, znanja, veštine i tako dalje. Lično smatram da male ribice treba da se združuju i da podržavaju međusobno, da treba da podržavamo prosto dobre priče, dobre ljude, časne ljude. Kad god nešto saznam što smatram da nije ispravno, koliko god ja bila mala, minorna i nevažna, ja odbijam da to podržavam. Tako da ne znam koje pare da mi sad u ruku date i da mi kažete otvori Politikin zabavnik, ja ću to odbiti, ne želim da ga ni dotaknem, a ne pa da ga čitam. Ali napravila sam izbor, znači, nekih novina koje su ovde, od dnevnih. Ovde za 30 denara u vikend izdanju možete da dobijete večernje novosti. Izabrala sam dva članka, ja sam uvek otvarala prvo stranicu Kulture i to je kod mene tako, kako je kod vas ne znam, svako si ima neki svoj ritual čitanja novina. Znači, privlačne su mi Vedranine teme. Tanja Mandić-Rigonat uoči večerašnje premijere Da Bog da te majka rodila. Znači, ponovo je premijera jednog komada koji je rađen po delu Vedrane Rudan i ovo sam odabrala za vas iz ove rubrike Kultura. Odabrala sam i ovaj članak koji mislim da možda može da bude interesantan, pa ga možete možda naći na internetu, ja već i ne znam, ili ako kupujete novine. Arije Livne, dobitnik brojnih priznanja, preminuo u Jerusalimu u 99. godini, odlazak prijatelja Srba. Bio je uz mene i uz naš narod kada je malo ko hteo biti uz nas. Vidjet ćete ko je ova duša, dobar, lep, dostojanstven ljudski vek. Ovde je feljton čovek koji je spasao srpske svetinje, spasavanje srpskih svetitelja, blagonaklonošću Nemca barona Rajsvica, akademik Grujić uspeo je 1942. da iz Fruškogorskih manastira prenese u Beograd mošti kneza Lazara, cara Uroša i kneza Stevana Štiljanovića. To je feljton večernjih novosti. Sada, ovde sam našla još jedan koji mislim da je dobar časopis, veoma je, mislim, cena mu je pristupačna i
možda i može nekome, ne znam koga, meni ga je otkrila moja verna i draga prijateljica iz Štipa, zove se Aleksandra i ona će biti gošća, ako Bog da, u jedno od narednih izdanja ove emisije. Ovo je Sensa, on košta samo 30 dinara i to je magazin za srećni život. Ima mnogo interesantnih sadržaja. Ja nije to samo od sada i nije od ove godine i nije od pandemije koronavirusa, to je od moje tamo 21. godine. Tražim alternative u lečenju, u tome da se bolje osjećam i mnoge sam puteve i otkrila, do mnogih spoznaja došla, shvatila da pilule i farmaceutska industrija, odnosno konvencionalna medicina, nisu jedini put kako bi se mi ne samo lečili, već dobro osjećali i bili zdravi. Zdravlje treba da se neguje, zdravlje je jedan skupoceni dar od Boga. Mi ne treba da se brinemo o sebi onda kad postanemo olupine i ruine, već blagovremeno od malih nogu da se učimo tome kako da sačuvamo zdravlje koje nam je od Boga dato. Današnji umesto, pošto nema politike i njenog kulturnog dodatka koji je uvek u vikendu, ja sam ovu priču spustila sa interneta i to će da bude moja odjava za današnje izdanje ove emisije. Ja se nadam da ne ulazim u neku sferu kršenja autorskih prava. Autor ove priče je Vladimir Skočević. Skoča priča je već izašla u vikend izdanju, kulturnom dodatku Politike. Nekako sam se drznula, mislim se, ako je već ima na Facebooku i nije neka napomena da ne sme da se čita, prenosi, šeruje. Vidjela sam da ima preko 30 tih šerovanja, onda pomislih bez pitanja da mogu da se drznem i da čitaocima i slušaocima, možda neki ne čitaju, ali vole da slušaju. Skočević je jedan od najpoznatijih radio voditelja u ovom delu Evrope, na Balkanu. Ima preko 15.000 pratioca na Facebooku, možete tamo da pogledate i tamo malo da upoznate njegov rad. On i piše neke priče tamo gde trenutno prebiva, to je radio u Beogradu, sada je u ovom trenutku, čini mi se, u Americi, nisam sigurna. Sve je to nebitno, ja ću da vam pročitam njegovu priču, a vi, ako vas to i interesuje, ne samo u odnosu na ovog autora, već i na one koje sam danas u ovom izdanju pomenula, vi zapišite, pogledajte, potražite, malo istražite, internet. U moje vreme mi smo istraživali, tražili po bibliotekama, zajmili jedni od druge knjige, zapisivali šta su profesori govorili, nekako smo postali lenji za sve to, pa čak i taj internet koji ima, što bi rekao moj bratučet Zoran, kaže Google sve zna. Ja ne znam, da li Google sve zna ili ne, znam da su informacije danas dostupnije mnogo više i mnogo dalje nego ikada pre, a nikada manje nije bilo ni mudrosti, ni znanja. Ostanite mi zdravo i dobro, čitam vam za odjavu do sledeće nedelje priču od Skoče. Nekad se živelo u svetu bez korone. Nekad je bilo koncerata. Nekada su se ljudi ljubili na javnim mestima. Nekada su restorani radili od jutra do večeri. Nekada sam i ja imao posao u jednom od njih. Priča koja sledi desila se u jednom takvom restoranu u glavnom gradu Teksasa, pre korone. Brstio sam sa koleginicom Politiku još po nešto. Pričali smo o predsjednicima koji proglašavaju vanredna stanja iz hira, onima kojima je deo izborne kampanje slikanje sa decom bolesnom od raka, grupi Queen koja još uvek uredno postoji, iako im pevač odavno nije živ. Pitali smo se da li će Dave Grohl uzeti neko klinca iz emisije American Idol i sa Chrisom Novoselićem nastupati kao Nirvana, odnosno zašto ljudi imaju potrebu da kritikuju jednog vrhunskog sportistu veličajući drugog. Nesvesni privilegije da imaju priliku da gledaju obojicu
i ko zna dokle bismo tako da nije ušla prva mušterija u restoran. I to kakva mušterija. Što kaže Humphrey Bogart u onom filmu, od svih restorana u Ostinu, ona je rešila da uđe baš u moj. Naručila je čašu vina i sela je sama za separe. Rekoh bih da je u kasnim 30. ili ranim 40. Ima ravnu plavu kosu do ramena, zelene oči, retko pravilan nos, braun haljinu do kolena, ispod nje belu košulju. Maramu oko vrata, braun cipele na štiklu, one tanke srebrene narukvice što zveckaju svaki put kada podigne ruku, duge ali ne preduge nokte, lakirane u crnu, a prsti su joj toliko negovani da osjećam kako sa sve one fancy cigare tipa Sobranije tuku koje će pre da se nađe među njima. Ajde što je bila lepa, nego izgledala kao da za svaku sitnicu koja se nalazi na njoj postoji dobar razlog. U nekom idealnom svetu se ratovi ne vode zbog teritorija i nafte, već zbog takvih žena. Nije popila ni prvi gutljaj vina, a u restoran je već došao on. Izgleda potpuno obično, brada, relativno free jazz, razberušena kosa, karirana košulja i farmarke. Nekako ih nikad ne bi povezao, ali koga zabole dupe, da li bi ih ja nekoga povezao. Kada ga je spazila, vrisnula je i prekrila otvorena usta šakom. Sve narukvice na njoj su zazveckale. Naglo je ustala i zagrlila ga. To nije bio običan zagrljaj, to je bio onaj na kog su ljubomorni i aerodromski zagrljaji. A od njih skoro da nema iskrenijih. Nisu se ispuštali celu pesmu Pretty Pimpin Kurta Weila, koja traje bar 5-6 minuta. Ljudi u restoranu su se smenjivali, bejsbol mečevi su se na velikom ekranu završavali i počinjali. Oni su se ljubili sve vreme, kao da sutra ne postoji. I delovali su kao da ih nije mnogo briga za mentalno poremećene predsednike, frustrirane navijače koji veličaju jednog majstora dok obesmišljavaju drugog, ni za tezgaroše koji sviraju bez preminulih pevača. Mada ispostavit će se da i muzika nije baš potpuno nevažna, jer kada je počela pesma Sometimes Always grupe The Jesus and Mary Chain, prestali su da se ljube na tren. Devojka je rekla, wow. U pitanju je jedna od onih pesama koje su mi obeležile odrastanje. To je duet između Hope Sandoval iz grupe Mazi Star i pevača The Jesus iz Mary Chain Williama Reeda. Mali off record, nadam se, pošto su ova imena u originalu, da sam ih dobro pročitala i da nisam napravila neku grešku. Ako jesam, unapred vam se izvinjavam i vama iskoči, ne bih želela da ovu priču pokvarim. Ali neka od ova imena ja lično ne poznajem i ne pratim, tako da oprostite mi. Vratimo se na priču. Njih dvoje su tad bili u vezi. Iako je muzika bila adekvatna onome što se sviralo sredinom 90-ih, kada je pesma i nastala, način njihovog zajedničkog pevanja pomalo podsjeća na one melodične pop nevaljale dueti iz prošlosti kao što su Nancy Sinatra ili Hazelwood ili Serge Gainsbourg i Brigitte Bardot. Tema pesme je opraštanje prevare, a strast se sliva iz svake stiha. Brisao sam sto pored njihovog. Pitala me može li da se pojača malo muzika. Tvoja želja je za mene zapove, sestro, pomislih u sebi. I njih dvoje su pevali u duetu. Ona je pevala strofe Hope Sandoval, on Jima Reeda. Znali su je celu napamet. Kada se završila, smijali su se naglas. On ju je poljubio ruku, opet su zazskale narukvice, a onda se vratio na usne. Nisu ništa jeli, on je takođe popio samo jedno crno vino. Kada su otišli, ostavili su bakšiš koji je duplo veći od cene 2 čaše vina. Izlazili su iz restorana bar 15 minuta. Ne može brže dok su ti oči zatvorene, a usne zauzete.
Dok su izlazili, koleginica mi reče i posle kažu da vanzemaljci ne postoje. Da, što bi Francuzi rekli, tuše. Nemam pojma koja je njihova priča. Ne znam da li su se tad prvi put u životu videli ili mu je ona oprostila neku glupost kao što je Hope Jimu u pesmi. Da li im ovako izgleda svaki susret ili su samo dugo bili razdvojeni. Na kraju dana to je nebitno. Kada pred očima vidiš toliko iskrenih emocija, kada vidiš tu džinovsku nebrigu za ceo svet, osim za osobu čije su ti usne na tvojim, a sve to začinjeno pesmom koju si znao napamet i pre nego što si osetio i jedne usne na svojima, nekako su sve druge stvari upravo to, druge stvari. Vratit će se koncerti, otvorit će se opet svi restorani, ja ću ponovo imati posao. Po mogućstvu ne u restoranu, proći će korona. Ljudi će se opet ljubiti na ulicama, a pesma Sometimes Always bit će opet savršen soundtrack za ljude kojima su spojene usne važnije od svih drugih stvari na svetu, pa čak i od samog sveta. Tekst je objavljen u današnjem kulturnom dodatku Politike. Poštovani gledaoci, do sledeće emisije, svako dobro.